prinesu šovu slavu Tvoju i u čast presvete vladučice naše Bogorodice i uvek Djeve Marije i u spomen onih koji preminušo blagočestivoj veri i ispuni blagi sve spasonosne molbe onima koji lepo spremiš ovoj spomen vrše i daj da se naslađuju večni dobara Tvojih molitva prečiste vladičice naše Bogorodice i uvek Djeve Marije čisto može naš prinosimo Djevu slavu i čast presvete vladičice naše Bogorodice i uvek Djeve Marije njenim molitvom primi se milosrdni žrtvo u svoj nadnebesni žrtveni. Thank you.